Denn da pokažete naciji da jedan brak može da se sačuva na jedan zdrav i normalan način. Naravno. Ili tako? Naravno, mi smo došli u povijest. Sa mnom? Da. Hvala puno, ja sam počastvovana. Dobroveče. Dobroveče, ja sam Milan. Drago mi Marina. Dobroveče. Kako se zovete vi? Drago mi, izvolite. Jeste vi muž žena? Da. Marina, kako mi da? Miljan. Miljan, Miljan. Jeste rekli ime? Jovan. Dani. E, dobrodošli u zadrugu. Hvala. Ajde, ša! Jovan je, pored Bože Jonesa, ugrožen u ovom trenutku. I on je jedan od mogućih učesnika koji će se pridružiti Marku u izolaciji, takmičiti se sa njim u nedelju. Biće jako veselo. Jeste očekivali? Jeste. Zašto? Niste se baš nešto snašli ili jeste? Zašto? Ok, Miki, samo malo. Pa dok nisam upoznao ove vere. Dobro, znači treba vremena za sve, nismo svi isti. Dobro. Došlo je trenutak da kažemo ko će se preseliti ovog trenutka kada ja odem u izolaciju sa Markom. Božo, šta da ti kažem? Ostaješ u zadruzi, Jovan je nominovan od strane gledalaca. Jovane, takmičite se s Markom u nedelju.